Da li mislite da tim što konzumirate mleko možda doprinosite ubistvu životinja? Kako je to pitanje? Pitanje nije bilo za masovnu proizvodnju, nego za uopšte životinje na kraju šta se dešava kada se uzme to mleko od njih. Dobro. Znači, da li misliš da je to podjednako kao konzumiranje mesa ili ne? Ne, naravno da ne mislim da je podjednako. Šta se desi sa tim životinjama na kraju? Od koje se dođe do skratio se rok, da kaže, život. Sve zavisi ako pričamo, o tome ti pričamo, znači sve zavisi ako pričamo o masovnoj proizvodnji ili ako pričamo o domaćinstvima. Znači, ako pričamo o domaćinstvima, te zavisi zapravo sve... Krava ostari. I šta se onda desi s njom? I onda je ili ostave da umre prirodnom smrću ili je zakolju. Da li u bilo kom od tih domaćinstva ostave i hrane i ulože da još u nju da bi samo umrla ili je zakolju? Evo, kod mene gajbi bukvalno... Kod mene gajbi se čuvaju i stare jedinke. Okej.